Pre nekoliko godina na ovom mestu, na obroncima Rtnja, upoznao sam čoveka koji se zove Marijan Arsenov i koji je u jednom trenutku odlučio da iz Pančeva dođe da živi u saglasju sa prirodom. Na ovom mestu nalazi se kamp prirode koji se zove Glas prirode, a zbog čega je to tako, reći će nam upravo on. Ste stigli? Da ste nađu, smo ovdje se gore promenili nešto, a? Nije, to je slično. Da ne poginete, ovo je poluautomatska. Poluautomatska, zdravo, zdravo. Sam si, a? Pa da. Tu sam ja i mačak. Dobro sam staro. Hvala. Samo sekundu, ok, pa daj njega. Da ga, ne, da se ne ugnjavi. Da, ne dobiješ kečap. Oho, krompir. Krompir domaći. Dobro. Ako je domaći, onda uvijek dobro došao. Ulje. Ovo će dobro doći isto. Leb. Ne znam je li jedeš ajvar, i ajvar sam ti donio. To pa tiko, naravno, da. Da znaju drugi ljudi iz Pančeva si, odlučio si da u nekom trenutku dođeš u prirodu iz razloga... Iz mnogih razloga. Dakle, stvarno mnogih razloga. Svi ljudi manje ili više trpe nefunkcionalnost sadašnjeg sistema. Dakle, sadašnji sistem je katastrofa. U svo dužno poštovanje svi koji se trude, ali je totalna katastrofa. I ide u pogrešnom smeru i toliko ide u pogrešnom smeru da deca koja danas odrastaju, da će im ostati, da kažem, jedna čista reka. Treća stvar, ono kao što znaš, jeste da mi primamo ljude ovde besplatno da borave. Dakle, da. E sad, okej, okay, mi ne primamo sad da tu neko radi ko šta hoće. Dakle, mi ovde nemamo uopšte alkohol, nema cigareta, nema tako nekih, da kažem. Znači imate ono, pravila kuće, što bi se rekao. Imamo kućni red. Dakle, kao što neko ne voli da se mnogo urlako njega u kući ili da se ulazi u cipelama sa blatom ili bilo šta, mi tako jednostavno ne volimo da se ovde, ili uopšte ne dozvoljavamo da se donosi alkohol, cigarete, meso, riba, jaja. Dosta stranaca je bilo i sve to i oni prvo nisu verovali. Znači, dođe mi Amerikanac i kaže, kako ja sad kao neverovatno pišem majci i ocu, idem da spavam u kućici na drvetu. I to mu je normalno, dakle oni posle 2-3 nedelje spavaju u kućici na drvetu, jel? I tamo negde u Srbiji pije izvorsku vodu i takve stvari, jel? Dakle, nama fali ta edukacija. Mi smo prošli školovanje, a nismo naučili da spojimo jednu česmu na sistem. Dakle, to se valjda smatra nepotrebnim, a to je zapravo nešto što treba svakome. Nisam u smislu školstva učio da okrećem, nisam učio sve ono što je potrebno. Dakle, mi imamo jedno školstvo koje se ne bazira na to da osposobi čoveka da ima svoje domaćinstvo. Dakle, kad pogledaš u prošlost, ti znaš da su ljudi imali po 10 dece nekad. I opet su imali vremena da sednu ispred kuće i pričaju sa komšijama. Dakle, to je nekako se stizalo, jel? Sad se nema vremena, kao da. Da. I sad, eto, u ovom modernijem sistemu, kada trebaš se vidjeti sa prijateljem, trebaš da zakazuješ nedelju, dve, tri. Sastanak da se vidite i možda se opet ne desi, jel? Dakle, svi su nekako u žužbi, svi su preopterećeni, svi su premoreni. Zato što mnogo rade i nemaju kad ni da se odmore. I onda fali nam ta osnovna sloboda da imamo vreme da se odmorimo, vreme za igru, vreme za druženje. Dakle, to je nešto postalo deficitarno, a to je u stvari suština. Sad kada gomila ljudi ode, ono kako ostane, znaš. Da, onda da te ti... E sad, postoje ljudi koji mi stvarno pomognu u sređivanju i sve to, da ima toga, ne mogu da kažem. Ali ono kad nas je bilo 10, to ne znaš... Tak. Jel postoje neki razlog zbog čega si se odlučio baš za obronke Rtnja, ili se nekako slučajno to desilo? Pa, to je, da kažem... Pošto kažu da ono Rtanj ima tu neku energiju... Ja sam bio jako ograničen novčano. Dakle, koliko novca mogu da uložim, neki moj udeo u ovome je bilo oko 2500 i drugi je dodao još koliko je trebalo kad smo kupovali. I sa, da kažem, nisam mogu puno birati. Sa 5000, sa 10000 bi mogu mnogo više da biram. Da. Baš da je sad i prilično zarasta i to sve, ali opet kad uđem unutra,
vidim, izvučem par tikvica i to je hrana za dva dana. Nama godišnje treba oko tonu hrane, da kažem. Ako svaki dan jedemo 3 kg hrane, što i može na dve osobe ili više, to jedno drvo može da pruži. Dakle, da da tu količinu hrane koju ti možeš menjati sa drugim ljudima. Da kažeš, ok, imam ovde džem, aj mi daj kukuruz za to ili što god. Evo, vi ste sada glas koji kaže, jeste, drvo raste pored tebe, roditi doručak. I dakle, s ovog drveta ja ću imati, pa jedno nedelju dve doručka. Da jedeš, da. Nedelju dve doručka. Sad ti vidiš koliko sam ja ovu baštu sad malo, da kažem, i zapostavio. Eto, ali evo su krastaci, oni su lepi, sočni, ukusni, jedeš ih sa korom. Kora je ukusna zapravo. Kora se ne treba skidati sa neprskanog krastavca. To je ukusno. E, ovako. Ja zapravo ne znam koji prostor je ovdje lepši. Zato što svaki ima neku svoju vrlinu. Svoju vrlinu, jesu. Ovo je šumska soba. On je 2,5 metra dužine, 2 metra širine, izgleda kao da je veći. Ali površina je kao jedan šator, međutim, s obzirom da ima vertikalno zidovi to sve, to je jako udobno. Dakle, ovo je možda najudobniji smeštaj, kad se ovdje ubace malo sunđer i to, jako je dobro. Možemo da sednemo unutra, čisto da vidite malo pogled iznutra kako izgleda. Hop. Za jedan bračni par. Porodice su ovdje bile, čitaj. Može pod ovdje, ima mjesta za... Pa za četvr, petvr ljudi. Da. Da, to je sigurno. Dakle, ovdje ima prostora. Vrlo je lepo, jednostavno, taj vidik. Dakle, s jutra vidiš šumu i planine. Dakle, to je fenomenalno, s ove strane izbija sunce. Dakle, ovo za mene već umjetnost. E sad. Jesu flaše samo za ukras ovdje ili imaju neku funkciju ovako u nosećem smislu i to? Pošto ovako deluje super kad se vidi. One su ukras. Dakle, one su definitivno ukrasne prirode. Lakše bi bilo raditi bez njih, ali cela magija jeste kada sunce grane kroz to. Što se dešava recimo ujutru i popodne negde. Dakle, uskoro će opet bije svetlost kroz to i onda to izgleda jako lepo, relaksira i ono, ljudi koji se tu bude i vide sve te boje oko sebe, to je ono kao wow. Dakle, oni su oduševljeni skroz. Ovdje smo išli malo da isprobamo i da uredimo ove poličice. Prvi put smo uradili ubacivanje flaša, to je novo, i onda smo mogli da steknemo ta iskustva, da opet proverimo kako to izgleda, kako to ide i tako dalje. Eto, ovdje čak postoje i neke tegle koje su za ostavljanje stvari, dakle tu možda se stave naočare, možda se stavi možda baterijska lampa uveče ili tako nešto. Imamo ovdje sa druge strane isto tako, ujutru ovdje sije svetlo, sunce, čitav kamp tako. Ideja je da se malo ode izvan vidnog polja i da se napravi sljedeći. Ok, ovdje je bio prijatelj smešten. On radi ono, njegov doprinos svemu. Da, on se bavi dekoracijom za neke festivale i tako to. I onda je to postavio tu unutra. Ovdje ono što sam rekao, tu je sunđer 10 cm, ta udobnost i sve to. Negde je više kamenja, negde su borovi, negde više, da kažem, gušće šuma i tako to negde malo ređe, tako da se dosta razlikuje. Ovo smo svi radili kad smo bili mali, samo ne baš ovako ovakve konstrukcije. Ja nisam imao priliku da uradim svoju kućicu na drvetu dok sam bio mali i onda sam napravio ovdje. Napravio sam ovu jednu i mislim neću više. Dakle, sljedeće preću da ju kopam u zemlju da bude hobitska nego da se penjem po drveću za to. Misliš da ću ja sa... da je stabilno iza mene, a? Najviše ljudi što je bilo u prostoru je negdje oko 9 ili 10. Zato što je po sredini balvan koji sam možda nosi 10 komada. I što je vrlo interesantno, od kad sam ovdje, smanjuje mi se potreba za hranu. Tako, na primjer... Razvio si taj neki mehanizam da... Nama u suštini stres jede hranu. On pojede, dakle, sigurno jedan obrok. Ja sam eto, sinoć bio bez večere, otišao da spavam. I bilo je kao, ok, ako budem gladan, otići ću do baze, pojeću to što ima i to. Ako ne, sutra ujutru ću, znaš ono. Da. I sad šta se dešava? Dešava se to da kada te sutra očekuje nešto što voliš da radiš, ti ne misliš puno o hrani. I niti ti je potrebna, realno. Dakle, tvoj mozak
koji troši najveći deo energije, ne mora da se lomi oko toga što će da radi nešto što baš i ne voli. Nego se ti raduješ tome, kao deca. Deca izađu ujutru i ne uđu u kuću da jedu. Majke se brinu, znaš, jao, nisu jeli. Milane! Da, nisi jao, dođu malo. Ne mogu kasnije. Dobro. Dakle, znači, došli smo do finala onog kampa, ovde spava. Jeste, ovo sam ove godine bio spravio uz pomoć par prijatelja, par ljudi. Veruj mi, ja ovde imam više komocije i svega nego što sam imao u gradu dole. A jednostavno se ovde bilo 9 ljudi unutra. Sedeli, ležali, svirali muziku, da kažem. I tako jedno 2-3 sata, tu su bubnjići malo se čuli, gitara. Bilo je fenomenalno. Da ti svrati ovako neki komšija, putnik, namernik. Na skroz drugu stranu. A 100% na drugu, promašali smo. Da, od parkinga idete samo pravo. Važi, hvala. Eto tako, nekad ljudi naiđu. Eto, završili smo ovo naše druženje. Marijane, hvala ti što si nas ugostio, jel imaš poruku za gledalce Južnih vesti? Pa, poruka ima puno, kao što ste možda mogli da primetite. Ono što je sad, eto, najkraće što mogu reći, ovo mesto postoji, dakle, svako ko mi odgovara, mesto koje je bez alkohola, cigareta, mesa, ribe, jaje, bez opijata, narkotika, psovki, ko bi na takvom jednom mestu želao da boravi, da bude, da se odmara, ili možda čak i da učestvuju u ovim gradnjama, u ovim stvarima, da možda dovede ljude koji su izviđači, možda planinare, možda neke druge grupe kojima bi ovako nešto prijalo, tu smo. Dakle, mi jesmo tu. I primamo ljude, svakome može pronaći i na Facebooku Marijan Arsenov, tu je naša grupa Glas prirode. I tako, eto, da radimo lepe stvari. Hvala. To je to. Hvala vam.